Poštovani gledalci, pratite Hroniku Bele Palanke. Javljamo se iz malo prohladne opštine, ali svakako dosta tema za današnje izdanje Hronike Bele Palanke. Pričamo o aktivnostima i radu predškolske ustanove Dragica Lalović. Posjetit ćemo osnovnu i srednju školu u ovoj opštini, a pričat ćemo i o aktivnostima Centra za socijalni rad. Ostanite sa nama u narednih 40 minuta. Hroniku Bele Palanke počinjemo iz predškolske ustanove Dragica Lalović. Mi smo trenutno u vrtiću Dečija radost. Prva sagovornica danas je Jelena Živković, direktorka predškolske ustanove. Direktorka, dobar dan i hvala vam što govorite za Hroniku Bele Palanke. Dobar dan, dobrodošli. Velika rekonstrukcija dva objekta, ovog objekta Dečije radosti i objekta Izvorčić, Kancelarija za javno ulaganja je finansirala rekonstrukciju. Da čujemo šta je sve to urađeno i kako ste vi zadovoljni. Da, lepo ste rekli. Ono što bih ja prvo napomenula sada, da naša predškolska ustanova postoji od 1977. godine i upravo to što ste vi pomenuli je najveća investicija od kako mi postojimo. Šta je za nas u ovom momentu i tada kada su nam rekli da će doći do rekonstrukcije bitno? Svaka predškolska ustanova, pa tako i naša, kome je osnivač Skupština opštine Bela Palanka, prosto da kažemo zavisi znači od samog osnivača. Mi ovde imamo veliko zadovoljstvo što nas lokalna samouprava uvažava kao jednu od najbitnijih karika za funkcionisanje čitave opštine. Upravo zbog toga predsednik Goran Miljković je naravno uticao na to da dođe do realizacije tog projekta adaptacije i sanacije objekata. Kao što ste i sami rekli, rekonstrukciju je donirala Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima, investitor je opština Bela Palanka. Mi šta smo dobili? Dobili smo sve. Meni je veoma drago što ste došli sada kad smo počeli sa radom ovako u rekonstruisanim objektima. Sa radom, odnosno sa rekonstrukcijom, smo počeli januara meseca ovaj ovde objekat, februara meseca drugi objekat Izvorčić. Rađeno je sve. Ja ću pokušati da nabrojim sve ono što podrazumevaju ti radovi i šta smo mi dobili. Najpre uvedeno je grejanje na pelet, što nama kao ustanovi naravno za bezbednost i toplotu ovde je veoma bitno. Zatim je rađena novi krov, odnosno krov pokrivač ovde u Dečijoj radosti, rekonstrukcija krova u objektu Izvorčić. Zatim su rađeni zidovi, fasada, zamena podova, zamena stolarije, ono što je takođe bitno, cela vodovodna i kanalizaciona mreža, elektroinstalacija, znači toliko radova da prosto se plašim da nešto ne izostavim. Ono što je za nas bitno kao ustanovu jeste da smo mi dobili dva toaleta za decu sa posebnim potrebama, što jeste po standardima, jedan ovde, jedan u objektu Izvorčić, zatim prilazne rampe za decu sa posebnim potrebama i za objekat Izvorčić, čija je zgrada rađena po nivoima, dobili smo lift za decu sa posebnim potrebama. Sve su ovo važne stvari, ali toga sve ne bi bilo da nema dece. Koliko deteta trenutno broji predškolska ustanova? Ovako, ono što bih ja sada rekla, čime se jako ponosim i ja i svi zaposleni, jeste da ove radne godine imamo najveći broj upisane dece. Mi smo krenuli sa 240 upisanih, s tim što nisam pomenula da imamo isturene grupe u selu Crvena reka i naselju Dolac. Tu je ukupno 15 dece, sva ostala deca su u ovom objektu i naravno kad počnemo sa radom u objektu Izvorčić. U okviru organizacije vaspitno-obrazovnog rada imamo 10 grupa u samoj Beloj Palanci. Od tih 10 grupa dve su pripremno predškolske i tu imamo 54 dece. Veliko je razumevanje, da kažem, ovih mladih roditelja sada koliko predškolska ustanova znači i koliko je bitna socijalizacija dece, osamostaljivanje. I ono što je bitno za svaku predškolsku ustanovu da je vrtić u stvari jedna velika porodica. Porodica dece, vaspitača i roditelja. Timski rad, partnerski odnos i naravno tu greške nema. Znači, trudimo se kroz vaspitno-obrazovne aktivnosti, slobodne aktivnosti usmerene da izgrađujemo svestranu ličnost kod deteta. Prvo i osnovno je naravno da se dete osjeća bezbedno i sigurno. Ovom rekonstrukcijom smo upravo to i postigli.
Jeste zadovoljni samim brojem vaspitača koje imate i da li u Beloj Palanci postoji lista čekanja za vrtić? Znate kako, na obzirom na same kapacitete objekata, ovde 126 polaznika možemo da primimo, u objektu Izvorišić 106. Mi za sada smo vrlo blizu tog punog kapaciteta, ali nemamo listu čekanja, pa prema tome možemo da upisamo decu u toku cele godine. Da li ima roditelja koji traži taj produženi boravak? Prosto znamo da je nekada i radno vreme roditelja zahtevno, pa znaju da su im deca bezbedna u vrtiću. Tako je, tako je. Mi radimo od 6 do 16 i za sada je to prema potrebama i interesovanjima roditelja. Međutim, rekla sam, mi smo vrlo važna karika, vrlo uvaženi, tako da smo radili, naravno prema instrukcijama predsjednika i naše lokalne samouprave, neki projekat gde imamo neku viziju da počnemo da primamo decu od 6 meseci, to je neka mlađa jaslena grupa, a sve naravno za populaciju, za povećani natalitet i za sve ono što je dobro naravno za našu opštinu. Opština Bela Palanka takođe daje i brojne subvencije i za najmlađe sugrađane, tu su pogodnosti za treće dete. Tako je, tako je. Koje su konkretno stvari koje vi u predškolskoj ustanovi imate i realizujete? Da, da, kao što ste rekli, treće dete, zatim korisnici socijalne pomoći, deca sa posebnim potrebama i roditelji i staratelji, znači imaju te subvencije, ne plaćaju vrtić. Svakako, mi imamo celodnevni boravak, ali izlazimo u susret i roditeljima koji iz nekog svog opravdanog razloga insistiraju i taj poludnevni boravak i tu se, znači, umanjuje plaćanje. Mislim, svi smo tu da sarađujemo i da radimo za dobrobit te dece. Dogovora ima, fantastična je saradnja sa roditeljima, fantastična sa ostalim ustanovama, znači idemo ka boljim ciljevima. I šta je, evo, za kraj ono što vi kao direktorka želite možda u narednom periodu, što možda još uvek nije realizovano, ali ima mogućnosti, zaista opština Bela Palanka ulaže u sve ustanove, a pre svega vodi računa o najmlađima. Tako je. Obzirom da je rekonstrukcija objekata završena, imamo sada sledeći problem i da kažemo ono čemu se nadamo i zašto smo već radili neke specifikacije jeste nameštaj. Ovo što ćemo sada da snimimo i što vidite je nameštaj koji postoji od kako je vrtić, da kažemo, odnosno ustanova otvorena. Imali smo donaciju stolova i stoličica od strane Karđorđevića i, da kažemo, to je isto neka malo bila veća investicija, ali je to, da kažemo, sve. Razgovarali smo sa predsjednikom, aplicirali svuda gde je moglo i nadamo se uskoro i novom nameštaju. Ono što za par dana očekujemo jeste da je naša ustanova pobedila po broju glasova građana za taj projekat Uzmi račun i pobedi i dobit ćemo sve ono što nam je potrebno za glavnu kuhinju. Nisam pomenula, imamo glavnu i distributivnu, tako da ćemo spremati obroke u novoj kuhinji. Direktorka, hvala vam najlepše na ovom razgovoru, želimo vam još puno uspeha, još puno dece u ovom vrtiću i sve ono što vam je neophodno, znamo da i za vas stoji opština, ali i pre svega i država, bez čije pomoći ne bi moglo sve ovo da se realizuje. Hvala i vama. Iz predškolske ustanove Dragica Lalović došli smo u osnovnu školu Ljupče Španac u Beloj Palanci. Danas moja sagovornica Danijela Ćirić, direktorka škole. Direktorka, dobar dan. Dobar dan. Vaša škola je imala jednu značajnu rekonstrukciju i sala je u pitanju. Predsednik Vučić je dolazio i posetio vašu školu. Kako ste zadovoljni rekonstrukcijom i kako su zadovoljni đaci? Od marta meseca 2017. počelo se sa rekonstruisanjem školskog objekta. Rekonstrukcija je trajala do novembra meseca 2017. Škola je rekonstruisana bukvalno od podruma do krova. Urađene su podrumske prostorije, sve prostorije u školi su rekonstruisane, zamenjena je unutarnja stolarija, spoljna stolarija, urađena je izolacija, fasada, protivpožarna zaštita, rekonstruisana je hidromreža, urađen je krov škole,
tako da smo potpuno novi i krenuli smo od prošle školske godine, septembra, znači 2017. u potpuno novim uslovima da radimo. Koliko đaka ima vaša škola i kako ste zadovoljni u odnosu na ranije godine? Da li je bilo povećanja, smanjenja broja đaka? Ove školske godine u našoj školi je 650 učenika. Imamo 5 područnih škola, tamo 15 deteta ide, ostali su u matičnoj školi. Situacija nije sjajna, svake godine je sve manje i manje broj učenika. Po jedno odeljenje manje uglavnom. To ne sprečava đake da budu uspešni u mnogim oblastima, verujemo da dosta njih vredno radi i sprema se za dalje školovanje, nekako Belopalančani više gravitiraju ka Nišu nego ka Pirotu, tako da i srednje škole, odlučuju se i za odlazak u srednje škole u Niš. Kako ste vi zadovoljni njihovim rezultatima, šta sve postižu i sam rad nastavnika u školi? Škola i svi naši radnici škole su prezadovoljni rezultatima naše dece. Učestvuju na mnogim konkursima, na takmičenjima, osvajamo baš značajne zapažene rezultate, pa čak i na međunarodnim takmičenjima i na republičkom, naravno, uvijek imamo neko mesto, najčešće u recitovanju. A svi nastavnici su zadovoljni radom učenika, znači rezultati govore i o angažovanju učenika, a i o angažovanju nastavnika, tako da smo presrećeni i prezadovoljni. Kakva je saradnja sa ostalim obrazovnim ustanovama u Beloj Palanci, u regionu, što se tiče okruga? Sarađujemo sa svim ovim školskim ustanovama, predškolskom ustanovom, sa lokalnom samoupravom, sa ostalim ustanovama u našem gradu, ustanovom kulture, bibliotekom, domom zdravlja, halom banjica, MUP-om. Znači, sarađujemo sa svima bukvalno. Šta je ono što do kraja godine, do kraja školske godine očekuje vašu školu? Verujemo da imate neke planove, kažemo, to su i takmičenja, ali i ostale aktivnosti. Znate, mi pratimo plan i program, naravno, imat ćemo takmičenja tek na proleće počinju, ali pripreme su počele, naravno, još sa početkom školske godine. Osmaci se pripremaju za završni ispit, kao što znate, kao što je valjda u svim školama, već od oktobra su počele te pripreme, tako da očekujemo i ove godine uspehe i dobre rezultate, naravno. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala vam. Posle predškolske ustanove Dragica Lalović i osnovne škole, došli smo i do srednje škole Niketa Remezijanski, danas gost Dragan Krstić, direktor škole. Dobar dan. Dobar dan. Puno događaja, puno onoga što je prošlo, ali i onoga što tek sledi. Najpre da čujemo koliko đaka ima vaša škola i kakvi su dosadašnji rezultati. Jeste vi zadovoljni? Da, naša škola ima trenutno oko 180 đaka i to je broj učenika koji održavamo već nekoliko godina i pored toga što broj učenika u osnovnoj školi svake godine pada. Ova škola nekad imala i do 700-800 đaka, s obzirom da je broj stanovnika naglo pao, to se odrazilo i na pad broja učenika. Mi smo pre nekoliko dana obeležili dan škole, odnosno praktično smo ušli u 78. godini rada, jer škola je počela da radi 1941. godine i za sve ove godine ona je menjala i ime i status, tako da danas funkcionišemo kao mešovita škola. Trenutno imamo obrazovne profile u prvoj godini, pored gimnazijskog odeljenja imamo elektrotehničare informacione tehnologije. To je profil koji je počeo od prošle godine i koji je dosta atraktivan, okuplja veliki broj đaka, veliko interesovanje. A od ove školske godine mi smo počeli sa dualnim obrazovanjem, to je modni krojač koji je
Zadovoljni smo upisom, imamo 17-18 učenika, s obzirom da je to trogodišnje zanimanje i da uglavnom u svim školama je malo interesovanje za trogodišnje zanimanje, mi smo uspeli da formiramo to odeljenje. U trećoj i četvrtoj godini imamo ugostiteljskog tehničara i kulinarskog tehničara, tako da smo dobili uglavnom atraktivne obrazovne profile i na osnovu toga još uvijek uspevamo da formiramo odeljenja i da imamo potreban broj đaka. 21. vek je era novih tehnologija, novo odeljenje kod vas, vi ste pomenuli koliko je škola opremljena, znamo da su za ovakve profile potrebni i potrebna je dobra oprema u smislu računara, softvera, ali i obučenog kadra, kako ste zadovoljni i da li ste spremni za ovaj profil? Da, mi imamo obučen kadar. Prošle godine smo znači krenuli sa tim obrazovnim profilom i uspeli smo da dobijemo sva nastavna sredstva za prvu godinu. Do nove godine ja se nadam da ćemo dobiti nastavna sredstva za drugu godinu, tako da ćemo za 4 godine imati potpuno opremljene kabinete za ovaj smer. Ispred same škole je zaista jedan predivan ambijent, školsko dvorište, tu su i teniski tereni. Koliko učenicima škole znači sama blizina ovakvih terena i da li imaju uspeh u tim nekim sportskim aktivnostima? Da, škola je zadnjih godina dosta uradila na izgledu, na renoviranju i tako dalje. Između ostalog renovirani su i sportski tereni, napravljeni su i teniski tereni. Naravno da su oni dostupni svim učenicima i ne samo učenicima nego i svim građanima. I u popodnevnim časovima je uvek dvorište ove škole puno sa mladim ljudima, što je po meni jako dobro. Što se tiče uspeha, naš učenik 4. godine, Aleksa Ćirić, vrlo se uspešno takmiči u tenisu i na mnogim turnirima u Srbiji i inostranstvu on je pobeđivao. Direktore, malo pre ste pomenuli i dualno obrazovanje, svakako ono ne bi bilo moguće bez podrške i lokalne samouprave, ali i same države. Koliko lokalna samouprava u Beloj Palanci zapravo pomaže obrazovnim ustanovama, kako ste vi zadovoljni, postoje stipendije i sportske, ali i one kasnije i studentske, na koji način i kakva je vaša saradnja? Saradnja sa lokalnom samoupravom je jako dobra. I mi imamo ovde stipendije opštinske za učenike prvog razreda, znači svaki učenik koji je upisao prvi razred, a ima stanuje na teritoriji opštine Bela Palanka, on dobija stipendiju. To je jedan podsticaj da upišemo veći broj učenika. Lokalna samouprava je dosta učestvovala i kad je u pitanju renoviranje škole, opremanje škole, a nadam se da će i u opremanju ovog novog obrazovnog profila dati svoj doprinos. Taj obrazovni profil trogodišnji koji smo malo pre pomenuli, dualno obrazovanje takođe je dosta značajno s obzirom na to da su u Beloj Palanci otvorila jedna nova fabrika, najavljuju se i drugi investitori upravo iz te neke krojačke industrije. Da li ste vi zadovoljni i vaši učenici onim što zapravo i nude ove firme kasnije? Mi smo ove godine prvi put počeli sa dualnim obrazovanjem. Zakon o dualnom obrazovanju koji je donet kreće tek sledeće školske godine, znači 2019-20. kada su te firme u obavezi da ispune neke uslove u smislu finansiranja samih učenika, davanja stipendija. Prva godina naša još uvijek nije krenula da održava praktičnu nastavu u samoj fabrici. Ja se nadam da će sledećeg meseca to uslediti. Mi imamo ugovor sa ovom fabrikom, a tek od sledeće godine dobijet će odgovarajuće stipendije i njima je unapred zagarantovano radno mesto u toj fabrici. I šta je ono što vašu školu očekuje do kraja školske godine? Da li ima nekih aktivnosti?
Mi imamo stalno neke aktivnosti, van nastavne aktivnosti. Za dan škole smo pripremili jednu predstavu Istorija kroz epohe, gde učestvuje veliki broj učenika. Zatim tu su i druge van nastavne aktivnosti, bit će veče prirodnih nauka, bit će veče engleskog jezika, srpskog jezika, francuskog jezika. Sve sekcije uglavnom dobro rade, i novinarske sekcije i sportske sekcije. Očekuje se i stručno usavršavanje profesora, tako da uvek postoje aktivnosti u ovoj školi. Hvala vam najlepše i želimo vam još puno uspeha u daljem radu. Hvala vam. U nastavku Hronike Bele Palanke govorimo o aktivnostima Centra za socijalni rad. Sagovornik Vladan Vidanović, vršilac dužnosti direktora Centra za socijalni rad u Beloj Palanci. Vladane, dobar dan. Dobar dan. Dosta aktivnosti u samom centru. Evo najpre da čujemo i obavestimo sve naše gledalce koliko korisnika za sada ima Centar za socijalni rad. Pričamo o korisnicima jednokratne novčane pomoći. Ništa, pre svega dobrodošli u našu ustanovu Centar za socijalni rad Branko Milanović Ciga. To je, da kažem, ustanova socijalne zaštite, kao i sam naziv što kaže. Pre svega, naša ustanova je zadužena za podršku pojedinca kao i porodice u stanju socijalne potrebe. Što se tiče, kao što ste napomenuli, korisnika imamo novčane socijalne pomoći kao i tuđe nege. Trenutno imamo 442 korisnika novčane socijalne pomoći. Oni se uglavnom finansiraju iz budžeta Republike Srbije. Tu su i korisnici tuđe nege. Njih imamo oko 91. S druge strane, tu su i korisnici jednokratne novčane pomoći. Oni se finansiraju iz budžeta lokalne samouprave. Broj korisnika jednokratne novčane pomoći uglavnom varira, to su zavisno od vremenskog doba, da kažem, u proleću i letu kad su aktuelni sezonski poslovi, tad je naravno manje zahteva, za razliku od ovog perioda sad kada ide zima, gde je broj zahteva naravno povećan. Tako da, u principu, to je to. Pričamo i o socijalnim kartama. Vi imate jedan predlog koji ste uputili nadležnim institucijama. O čemu se radi i šta će to značiti za same korisnike? Jesmo u razgovoru sa predsednikom opštine. Mi smo dogovorili da realizujemo jedan projekat u toku 2019. godine. To je projekat koji se odnosi na socijalne karte, odnosno izradu socijalnih karata učesnika oružanih sukoba 90. godina. To bi obuhvatilo sve, da kažem, učesnike koji su učestvovali u oružanim sukobima od 90. do 99. godine. Projekat bi realizovali opština Bela Palanka, naše udruženje boraca učesnika oružanih sukoba 90. godina i Centar za socijalni rad, tako da bi mi anketiranjem tih porodica napravili jedinstvenu bazu gde bi dobili potpunu sliku o stanju učesnika ratova. Šta dalje sa tim kartama? Samim tim izradom jedinstvene baze podataka mi ćemo sa lokalnom samoupravom videti kakve su mogućnosti same lokalne samouprave da izađemo u susret tim porodicama i da im na adekvatan način pomognemo. Migrantska kriza polako jenjava, možemo da kažemo, u Srbiji. Bela Palanka imala prihvatni centar i zaista ste pomogli i porodicama migranata. Kakva je situacija sada? Oni više nisu u Beloj Palanci. Tako je, više nisu u Beloj Palanci. Da kažem, prihvatni centar u Divljani je stavljen u fazi konzervacije. To znači da čeka, ukoliko bude bilo potrebno, novi priliv migranata. Mi smo imali jako dobru saradnju sa komisarijatom i nevladnim organizacijama koje su bile gore zadužene za migrante, za prihvat. Obilazili smo ih jednom nedeljno do dva puta u zavisnosti od potrebe, tako da smo imali sasvim dobru saradnju sa njima.
dakle. Radite i dalje na svim poljima. Šta je ono što očekuje Centar za socijalni rad u Beloj Palanci do kraja ove godine? Već se pravi neki planovi za narednu godinu. Tako je, ono što tako je važno, pomažete i osobama sa hendikepom. Sa lokalnom samoupravom smo dogovorili ovaj izradu projekta. Jednog to je vezano za osobe sa invaliditetom, odnosno pristupačnost, obzirom da se Centar socijalni rad nalazi na drugom spratu zgrade koje ste danas došli, tako da ćemo osobama koliko toliko obezbediti bolju pristupačnost samoj ustanovi. Često ste pominjali i sada da imate dobru saradnju sa lokalnom samoupravom. Da li je u planu možda neko proširenje broj korisnika na odnos broja stanovnika? Kako ste tu, kakva je statistika, šta pokazuje, da li raste broj korisnika konkretno u centru? Broj korisnika u centru socijalni rad varira u toku godine, što je i normalno s obzirom da svaki korisnik novčane socijalne pomoći koji zasniva radni odnos na bilo koji način, samim tim gubi pravo na novčanu socijalnu pomoć. Tako da to je relevantna činjenica, mislim, broj se stalno menja. Ljudi su uglavnom upoznati sa tima šta im sve treba ukoliko žele da dobiju pomoć, to je svakako lokalna samouprava koja nekako tu pomogne. Na što se najčešće žale Belopalančani? Vi ne pomožete samo ljudima koji su u Beloj Palanci, već tu su i okolna sela. Tako je, trudimo se da zajedno sa, kao što ste rekli, sa lokalnom samoupravom, sa kojom imamo izuzetnu saradnju samim tim i sa predsednikom opštine i drugim ustanovama, sa Crvenim krstom i Gerantom službom, od kojih dobijamo i informacije sa terena, da koliko toliko, odnosno koliko smo u mogućnosti, s obzirom da nismo ni mi, da kažem, sve mogući, obezbedimo adekvatnu socijalnu zaštitu svim građanima naše opštine. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala vama. Pratili ste hroniku Bele Palanke. Hvala na pažnji i ostanite uz program regionalne televizije Pirot.